Ovo je slika sela koje je nekada bilo prepuno ljudi. U 18 sati i 30 minuta, kada smo prošli kroz Malu Jasikovu, nije bilo ni jednog jedinog čoveka. Retko gde smo videli upaljeno svetlo u nekom domaćinstvu. Ispred doma, u selu, gde su se nekad dešavala glavna zbivanja, u selu nema ljudi. Kafana i prodavnica bile su zaključane. Jedino što smo zapazili je jedno rodino gnezdo na banderi, ali ni rode nije bilo. Ovakva slika, nažalost, je svakodnevica u selima Zaječarske opštine.